Kao što znate, donešena je odluka na nivou države, ministarstvo je donelo odluku za srednje škole da počnemo sa kombinovanim načinom nastave, što podrazumeva da delimo odeljenja na dve grupe. Sva ona odeljenja koja imaju više od 15 učenika, a to su gotovo sva odeljenja, se delaju na dve grupe. Jedno odeljenje sluša nastavu u školi, a drugo sluša nastavu kao što je rađeno za vreme pandemije od kuće elektronskim putem ili ta takozvana online nastava. U svakom slučaju nastava će biti skraćena 30 minuta. Oni koji su u školi, dakle, bit će maksimalno skraćena nastava da bi što manje bili izloženi kontaktima. Ono što sve nas zbunjuje, relativno nas stavlja u neki neobičan položaj, šta, kako, gde. Nažalost, i mnogo jači od nas ne mogu da shvate šta će se desiti, mislim na zemlje Evrope. Evidentno je da krećemo, evidentno je da deca moraju, jedno je sigurno, deca moraju dolaziti sa maskama u školu, kretati se kroz školu sa maskama i tek kada uđu u učionicu i tamo budu u toj maloj grupi ispod 15 učenika na većem prostoru, znači svako će da sedi sam u svojoj klupi, tada mogu da skinu masku. Čim bude bilo potreba da odgovaraju, izlaze na tablu ili nešto drugo rade, moraju da stave masku. Možda deluje komplikovano, verovatno i jeste, ali tako je dogovoreno. Profesori, svi zaposleni u školi moraju konstantno da nose maske. Učenik kada izlazi iz učionice na odmor, toalet, mora da nosi masku. Nema prodaje hrane, fizičko će se raditi što više bude bilo moguće na otvorenom, znači na otvorenim terenima i bez kontaktnih sportova. Tako ćemo krenuti, nadam se da će to i uspeti i iskreno se svi nadamo da će se rešiti problem koji zaista je ogroman, pritiska celo čovečanstvo. Eventualno, u slučaju pojave bolesti, pogotovo ako to uzme maha, verujem da će škola biti odmah, bar tako je najava ministarstva, obustavljena. Mi smo mala sredina i verovatno ćemo ići onako kako veliki gradovi budu radili. Nadam se da će biti sve u redu. Imamo strahovanja kao i svi šta će biti. Poznato je da deca vrlo često nemaju nikakve simptome, a mogu biti pozitivna, znači automatski ugrožavaju drugu decu. Poseban je problem sa onom decom koja su već bolesna, imaju neke teže bolesti. Čuli ste da roditelji takve dece, u osnovi svih ostalih učenika, imaju pravo da odluče da decu zadrže kod kuće i oni će i dalje slušati kompletno online nastavu kod kuće. Morat će ipak da dođu da odgovaraju kod profesora, ali ta će to biti individualno, znači bit će potpuno sami učionicama. Takvi roditelji moraju da se izjasne, oni su dobili ili će dobiti elektronske upitnike i krećemo. Nadam se da će biti sve u redu, da neće biti velikih problema. Moramo biti veoma oprezni, moramo preduzeti sve mere. Naša škola je i ranije preduzimala mere po pitanju higijene, tu smo zaista imali visok standard. Svaki dan se peru učionice, uvek, bez obzira na ove bolesti. Tri puta na dan se peru hodnici, brišu se klupe. Sad će to biti mnogo intenzivnije, znači konstantno ćemo svim silama pokušati da škola bude uredna, čista i da na taj način sprečimo širenje zaraze. Što se tiče upisa viših razreda, to je uvijek bilo pred kraj avgusta, naša škola i prošle godine, to kod nas nije problem, bit će organizovan elektronski upis, već sad je postavljeno na sajtu škole, znači deca mogu da se elektronski upišu od kuće i nema potrebe da dolaze i da se na taj način grupišu. Veliki problem će biti prevoz. Ako učenici idu skraćeno, a idu, znači u 12.15, oni koji imaju maksimum broj časova, u 12.15 im nastava završava, oni koji imaju manji broj časova još i ranije. I pitanje je kako će se organizovati prevoz koji inače ide recimo u 2.15, odnosno 8.15 posle podnevnoj smeni. Ja se nadam da će opština moći da nađe rešenje da ta deca ne budu u slobodnom prostoru, kafićima, po gradu i da će moći da se voze kući. Pokušat ćemo da pravimo grupe tako da budu svi putnici u istoj smeni, da bi olakšali prevoz, ali rekao ko tome još nemamo jasne indicije šta će biti.